23. avgust 2009. Vraćamo se kući, bili smo u Ostrog, Albaniju, šta je znam, sve nismo. Prošle godine je bilo prpa, sad neće biti, idem preko mosta. Look here. Glekiraš se čovjek, moram ići kod njega. Idem, snimamo se. Ovo je jako opasno, nije ovo mali most, vidiš u dubinu koliko. Pređo ga. Da li imamo još vremena, molim vas?